ove pesme, trenutne, ovo što slušamo, ovo od nekih, svih koji što sam ih nabrojao, Brasta, Mrasta, Smrda, Buba, Švaba, Pireli, Gume, Koreli, Snobovi, Mobovi, ne znam ni ja koji nadinci, Konji, Ferarijevi, ne znam ni ja šta sve to nema, Odredi, Elitni, Relje, Melje, ne znam ni ja šta se sve to ne sluša, to svaka pesma je tišla do. Kurve, kola, konji, beli praškovi, i ao po neko oružje navodno iz kog niko nikad nije ni pucao niti ga ni jedan metak ne zna ispa ne zna da repetira bre, oni kao nešto upadaju, nešto fantomkama otimaju, kriminal se propagira, otmi, uzmi, drži, vagice se mere, ovako one žene jeftine, odvratno. Ne otkriću ti tajnu malu kao lajnu, otkriću ti ovo, otkriću ti neke pesme, Bože me sačuje. To tera sve u propast. Tera u samoubistvu. Ne možeš iz te pesme ništa dobro da izvučeš kao poruku da pošalješ. Nego oslušaš refren, oslušaš pesmu, čuo si i izašla ti je i taj ritam te nešto zanela. Nema poentu muzika. Izgubila poentu.